Koliko dnevno šetate? Da li biste mogli da se naterate da svakoga dana sat vremena šetate po nekom od beogradskih parkova? Ako vam je potreban podsticaj, možda lekari Dragiše Mišovića imaju za vas rešenje. Naime, u toku je projekat Evropske komisije Zdraviji gradovi koji se sprovodi u Atini, Beogradu i Orhusu u Danskoj. Zdravi i volonteri sa nekim oboljenjima dobijaju narukvice koje prate njihovo zdravlje 3 meseca uz obavezu da sat vremena dnevno šetaju. Ideja je da se utvrdi tačna relacija između šetnji po čistom vazduhu i zdravlja. Kako će sve to izgledati, reći će nam Sanja Ivanković iz Kliničko-bolničkog centra dr. Dragiša Mišović. Ona je koordinatorka ovog projekta. Ja ću sad da prošetam do nje. Dobroveče, dobrodošli u Beogradsku hroniku. Hvala vam na pozivu i hvala vam puno na podršci ovoj inicijativi da stvaramo zajedno zdravije gradove. Koliko vam je volontera potrebno kad smo već o podršci ovom projektu? U Beogradu nam je potrebno 230 volontera od ukupnog broja od 800 volontera koji učestvuju u ovoj studiji u Atini, u Danskoj, u Orhusu i u Beogradu. Sad ovako, kako mogu da vam se prijave Beograđani koji žele da dobiju narukvicu koju ste doneli i da šetaju? Dakle, potrebno je pre svega da nam pošalju mail zainteresovanosti na heart.mišović@gmail.com. Imaćemo ispisano to na ekranu, dobro. Nakon toga mi ćemo im poslati jedan upitnik koji je potrebno da popune i taj upitnik evaluiraju lekari specijalisti, te u odnosu na to procenjujemo da li su kandidati pogodni za ovu studiju. Nakon toga ih pozivamo, ukoliko jesu, i sprovodimo neophodne procedure dalje. Šta se očekuje od kandidata? Rekoh ja da šetaju sat vremena dnevno. Je li to jedino što moraju da rade? Ne, nije. Zapravo je potrebno da 2 do 3 puta nedeljno odlaze u jedan od 3 parka koji su izabrani kao parkovi koji imaju određene plavo-zelene karakteristike, a to su Ada Ciganlija, Košutnjak i Kalemegdan. U ova 3 parka odlaze 2 do 3 puta dnevno i preporuka je da provode 45 do 75 minuta u parku. Od toga je potrebno da najmanje pola sata bude kroz neku aktivnost. Računa li se šetnja u tu aktivnost? Apsolutno. Dobro. Šetnja, vožnja bicikla, sportske aktivnosti ukoliko ljudi imaju afinitete i naravno ukoliko zdravstveno stanje to dozvoljava. Vi ste doneli narukvicu, možete da je pokažete. Tako. Šta sve ta narukvica beleži? Mi u okviru projekta koristimo 2 vrste narukvica. Jednu vrstu narukvica smo već koristili. Ovo je specijalno dizajnirana narukvica koja ima senzore ovde koji mere temperaturu kože, vlažnost kože, puls. Aplikacija koja se uz nju instalira meri vašu aktivnost, odnosno broj koraka, definiše vašu lokaciju i sve ove podatke integriše u jednu aplikaciju koja zatim šalje podatke na našu Heart platformu. Putem ove narukvice zapravo možete detektovati različita emocionalna stanja koja dalje možete opisati kroz aplikaciju, pa se nadamo da će ova šetnja u parku pozitivno uticati na emocionalni status naših korisnika ove narukvice. Zbog čega bi se oni vama prijavili? Pa pre svega je to benefit u zdravstvenom smislu. Ukoliko uspeju da promene svoju svakodnevnu rutinu i u nju uvedu obavezne šetnje u ova 3 parka, a kasnije pretpostavimo i u svom komšiluku, naravno prateći sve vreme kliničke parametre u bolnici KBC dr. Dragiša Mišović Dedinje, očekujemo da će svoje hronične bolesti ili bar držati pod kontrolom ili poboljšati zdravstveno stanje. Ono gde očekujemo najveći benefit je u kontekstu blagostanja, jer vi znate, zdravlje nije samo merenje kliničkih parametara, to je, da kažemo, i socijalno i društveno blagostanje, jer najčešće ljudi ne posećuju parkove sami, to rade u društvu voljenih osoba ili porodica. Sada rekli ste da su vam potrebni zdravi volonteri, ali nije reč samo o zdravim volonterima. Vama trebaju i druge osobe. O kome je reč? Zapravo, u studiji ispitujemo 4 grupe bolesti. To su kardiovaskularne, metaboličke, respiratorne i mentalne bolesti. U ove 4 kategorije smo svrstali nekih 11 čestih oboljenja. To nisu teška stanja, hipertenzija, gojaznost, da kažem, stres i anksioznost. Dakle, jedan set bolesti koji se, nažalost, vrlo često može vidjeti kod ljudi u gradovima. Tako da očekujemo da će ovi ljudi koji imaju ovakve bolesti na neki način poboljšati svoje zdravstveno stanje.
Koja je opšta korist vaše studije? Nekako mi se čini da je već izvesno da ćete doći do zaključka da je šetanje po prirodi itekako blagotvorno za zdravlje. Pretpostavljam da ne grešim. Šta očekujete da će se desiti na kraju kada imate i konkretne dokaze za to? Mi očekujemo da ćemo klinički to da dokažemo. S obzirom da postoji veliki broj studija, u krajnjoj liniji svi znamo da je šetnja šumom blagotvorna, ali da ćemo klinički to da dokažemo i da ćemo uspeti na osnovu tih dokaza da uverimo i gradske urbaniste i planere, ne samo u Srbiji nego i u Evropi, na temelju tih dokaza da je potrebno uzeti kriterijum zdravlja kao vrlo bitan kriterijum u planiranju gradova. Jeste bili u kontaktu sa njima ili da vam Beogradska hronika pomogne da ostvarite kontakt pa da vas poslušaju kada dođete do rezultata, kada planiraju izgradnju? Ja se uzdam i u vašu pomoć, naravno. Pre toga moramo imati rezultate, one kojima se mi nadamo. Jel imate neku kontrolnu grupu, kažite mi, koja ne mora da šeta, a može da nosi tu lepu narukvicu? Naravno da imamo. Imamo grupu iz istih ovih kategorija bolesnika i kategorije zdravih koji ne dobijaju preporuke da je potrebno da šetaju u ova tri parka. Dakle, oni prate svoju dnevnu rutinu, sprovode svoje dnevne aktivnosti. Ukoliko vežbaju, oni koriste narukvicu dok vežbaju, ali ne u parkovima na ovaj dogovoreni način. Dakle, rekli ste da će trajati 3 meseca, da mogu da vam se prijave do kraja godine? Tako je, do kraja godine regrutujemo volontere i nakon toga 3 meseca vršimo praćenje. Nakon toga ide analiza podataka, s obzirom da su svim ovim parkovima postavljeni senzori koji mere podatke iz životne sredine, što nam je jako važno. Dakle, temperatura, pritisak, zagađenje vazduha, buka i sl. I sve te parametre stavljamo u korelaciju sa zdravstvenim parametrima. I onda vi ponovo pozovete mene, odnosno Beogradsku hroniku, i mi zovemo grad da im pošaljete rezultate. Ja se nadam tome. Hvala vam puno. Hvala vama što ste bili gošći Beogradske hronike. Hvala puno.